Ženo, odustane, bre! Kako sam ja sad patnji? Jako sam gladan, više ne mogu da izdržim. Idem da jedem nešto, ali ovo više ne može ovako. Stomak me boli, bre. Nemoj, bre. Šta radiš? Sad se u full osjećam dehidriranstvim. Blagu vrtoglavicu. Nije fake, boli, bre! Popucani. Sad je 1:15, dva počinjemo jedan veoma jednostavan ali težak izazov. Stvarno ne znam da je težak, može će baš biti lagano. 24 sata bez hrane i vode. Štrajkujemo glađu. Sabovi nam opadaju, štrajkujemo glađu. Usto za uspešan doručak sa sićom. Znači malo domaće šunkice. Veliki čovjek mora puno da jede. Pošćemo samo 2, 4, 6, 7 jaja. Danas sam na dijeti. Čao. Ko rano rane kupi kajmak. To su bile male tajne velikog kuvara. Samo radite se da meni šef naredni. Moje šef, da. Realno, brate, već sam glavan. I Dušan je završio svoj obrok. I je te napola završila svoj. Ja sam nekim čudom skoro pojeo 7 jaja. Če ne znam što se dešava, samo valjda osjećam unapred glad koja će biti. Sada je 4:00 do 2:00. I zadnja stvar koju ćemo uneti u telu pre ovog challenge jeste naša lagorana. Ja, ovo je mislim da dobro ideja zašto ćemo osjećati one aftertaste, što je na sat vremena. Jel da? Vrame kao pobijali, gdje smo jeli. Žive. Zašto ugo? Mislim da će sada nam stigne roba. Inači imamo prodavnicu poljoprivredne hrane. Moje sama. Šta piši tu jeca? Novi žedni. Ti u koncentrat. Samo ko je to ona. Aj. Ajde. Babu. Čak njecu uđe. Ne, ne, svoj sam. To smo rešili, sad idemo na montiranje. Ja montiram Ghostbusters, a Duša montira logove iz Amerike. Šta ja ti pokažem nešto? I patnja je zvanično počela. Nakon samo 2 sata Luka se pojavio sa sladoledom. Mogu da pomirišem samo? Aj, pomiriš. Aj, žena, da odustane, brate! Kad bi ova kamera mogla nekako da snima mirise, shvatili biste u kako sam ja sad patnji. I u dnevnoj sobi se jede pizza. Sića, da li mirno spavaš? Ali... Prošlo je tačno 8 sati. I već je kritično. Osjećam rupu u stomaku i krčim i imam neke... Nosa mi na Instagramu iskače neka hrana ili na Snapchatu mi neko pošlje kao ja večera ono, ja na kumirem i gledam eee... Tek sad shvatiš koliko je hrana ostavlja oko tebe. Da. Koliko je challenge teža. Žedan sam. Najgore ja potušem, čuješ vodu, brate, i ide po tebi. Vodno razumeš. Znači, usta su mi suva, k'o da sam zadnji put jeo barut. Bukalo sam želim. Ne mogu zamisliti kako će biti sutra. Što je ovo sića? U životu voda nije lepši izgleda. Milano, kad pade pa vuče druge dole. Paš će, ne boj se. Jedan sat je ujutru. 1:14. Jako sam gladan, više ne mogu da izdržim. Sićo spava, verovatno jeca spava. Ne znam, probudit ću Siću i idem da jedem nešto, ali ovo više ne može ovako. Nećeš, jesi duša me. Ne da ti da jedeš, bre. Jesi me ne čuo? Čuo sam te, svi spavaju. A ne bi ja to tebi radio. Čuo sam te, svi spavaju. Ovo sam se probudio. Nećeš, duša me. Moram nešto pojedem, stomak me boli, bre. Ajmo samo vidjeti hranu, brate, samo da vidim hranu. Možda vidim hranu. Ajde. Šta je to? Mamo bi odskusao da pojedem pađu. Nemoj dušno. Dobro. Evo ja ću te na hranu. Kad će bić? Kad će bić? Na što je scena? Znači. Stržat ću se krenu. Iako ne volim zaspati gladnog stomaka, laku noć. Nadam se da neću imati noćne more.
Jeco, kako je prošla noć, spavanje, buđenje, update, jutarnji? Nisam mogla da zaspam jako mi bolio stomak, gledala sam na YouTube do 5 sati. Ja sam valjda bila toliko umorna da sam na kraju samo zaspala. I onda me Sića probudio ujutro. Mislila sam da će spava do 12. Ujutro 12 sam te probudio, brate, kako će biti ujutro? Ja se nisam naspavala. Pa sam morao da spavam u fetus položaj. Stavio sam se ovako, gledao Rick and Morty-a i onda sam neko zaspao. Ja, sinoć, sam saznao da mi je stomak fan Skrillexa. Znači, toliko sam žedan, vrate, ovo je bolesno. A sad je zanimljivo s to što nema nikoga u kući i mi smo jedine osobe koje su tu, što znači da mi moramo spremiti ručak. Uvijeti domaći sup, veliki lonac, stara koka dobra juha. Ovo je domaća vegeta, bez konzervansa, samo povrće, domaće, seckano, veliki zarezač. Pored da ne stavite previše začina, znači uvijek možete da dosolite, ali kako ne možete da odsolite, ili kako se to kaže. Porezaš, moraš malo probati. Šta radiš? Alo. Mind over body. Mind over body. Sića, brate, znaš da sam gladan, nemoj mi to raditi. Sića! A, brzo sam! Više ne osjećam glad. Prešao sam sa levela vegana na level fotosinteze. Više mi ne treba povrće. Ni biljke neću da ubijam više. Fotosinteza. Sićo! Tako gladan, ne možeš da me pobediš. Dušane, dobro znaš da se ja ne hranim hranom, nego pregrazima. Pregledam! Želim još jednu. Sandra, priku! Vegan stao. Vegan pao. Ovo je završni kraj. Ajde, red rošti. Imamo pileće krilca, slanina, svinjski vrat. Sad kreće pravi izazov, pečenje roštilja. Baš kao u stara vremena. Vukalo bi se plače. Znaš kako se miris osjeća? Ovo je najbolji roštilj koji ćemo u životu ispeći, ja mislim. Do sad sam bio žedan, sad se u full osjećam dehidrirano. Znači, ono, osjećam blagu vrtoglavicu. Nikad mi više neće biti teško da kažem, od sutra krećem na dijetu. Sad bar znaš da ćeš izdržati sigurno jedan dan. Prošlo je dva. Prošlo je dva. Završimo roštilj i to je to. Hleb i vodu. Sad ćemo da jedemo i da opišemo nešto najjednostavnije. Malo više možda. Znači, presrećan sam što mogu da jedem ponovo. Ajde. Aj, oj, taj zvuk, vrat. Aj, oj, vrat. Emocije, vrat. Dobar hleb. Žbaćiš nešto, vrat. Koliko je dobro, vrat. Koliko je dobro, vrat. Ovo moramo češće da radimo, brat. Nema šanse, brat. Ne učit ću više da cenim hranu, a ne. Brat. Prosvjetljena sam, brat! Žvađeš nešto! Dušo i daj na prvom zalogu, brate. Samo žvaćem i uživam. Samo ću reći jednu stvar. Znači, u zadnjih 8 sati nisam razmišljao ni o jednom problemu, s njim sam se posvađao, ko me nervira. Samo daj mi vode, daj mi hrane. Znaš kako je dobro, brate. Blessed. Znaš kako je dobro. Aj, brate. Aj, joj. Brate, ali ukusa, hvala brate. Ajmo jes roštilj. Nešto ti baš. Ja mogu jes definitivno. Kako bolje se vaš struče. Za uspješan challenge. Živjeli ljudi. Ali to ne vrlo. Juče smo ga obili. A danas nećemo sigurno vrati. Danas smo ga obili. Sladole. Davaj, davaj, ovo je najbolja stvar koja mi se desila danas. Nisam jeo slatko dva dana. Duša, ne snimaj, jedi brate.
To je bio još jedan dan iz projekta Da. Ako želite da vidite ostale epizode, kliknite desno. Ako želite da vidite ostale zabavne klipove od Stubera, kliknite levo i kliknite na okruglu ikonu u sredini da se pretplatite na kanal. Kad ti život nudi avanturu, odgovori sa Da. Nije fake, boli, brate!